obavezno pogledajte ceo klip, nećete zažaliti. Onaj poklon i ono iznenađenje o kojem sam vam pričao pre par dana, vi verovatno ste skontali o čemu se radi, a ja tek sad izbacujem klip zato što... A kasnim, ljudi moji. Taj poklon je Vajčark, novi, kako se zove, fazon, novi logo, novo ovo, novo ono. Također imate i na majici, pogledajte, evo ti. Također dobio sam još jednu majčicu. Majčice su mi malo male. Malo su mi male, malo. Mislim, ja sam veliki, nisu meni majice male. Nije smiješno. Tako da, ljudi moji, hoće majice da poklonimo nekom. Razumete, Vajčark ima i za veliku, ja, ovo kako se zove, ajkulicu. Također su promenili sajt. I kako se zove, ima neki novi filter na Instagramu, tako da trk na Instagram, zapratite ih, probajte novi filter, trk na sajt, pogledajte šta ima novo, možda vam se svidi nešto. Morao sam da otvorim prozor, a mnogo je vruće. Danas ćemo s ovom majicom da odigramo jedan game, mislim kao da vidimo da li je comfortable, ali meni ova majica jedan broj manja, iako mi ne izgleda tako, ljudi moji, ma nije mi manja, ma taman mi, ova druga je, mislim, manja. Tako da će da ide jedna vama, a jedna će biti meni i čarape danas će da vidimo kakvi su na futbalu. Bacite like, subscribe, zapratite ih na Instagramu, zapratite mene na Instagramu, a mi idemo u klip. Pam. I evo nas, ljudi moji, malo mi je velika glava, tako da ne može duđe logo u kadar, ali šta da se radi, mora glava da se ugura u kadar, jel te, pogotovo kad se, ono, skoncentrišem u fight, onda je kadar... Samo vugla, da li će selo da nam donese seću, vidjet ćemo. O tom potom, ljudi moji, steli smo i imamo sada game pred nama. Vi se zavalite, bacite like i subscribe, zaprite ovaj čark na Instagramu, zaprite mene na Instagramu, jel te, normalno, pa da. A ovaj bate sleću s nama, ajde bato da te vidim. Aj, baš si mi drag. Imaš X umbrelo, pa dobro, što da ne, idete i vi. Idete i vi, ko je vas zvao, a? No pressure, eto. No guns at all, također. Please chest, o, pa naravno. Pa naravno da nema chesta, pa naravno da nema... Ma pištolj, pa neću sad igrica, da ne bude da sam je ja, onaj... da sam rekao nešto za nju, ona mi je dala pištolj. I kako se zove, možete samo da budete zahvalni, jel te? I već sam našao pump. O, zelena MK, zeleni pump. Ajde, može se radi s tim, ti može da se radi. Da se ne lažemo. Bam! 5.90, big shield! Za gospodina. Opa, pusnjava je neka u toku. Da imamo mini shieldovi neki, ne, dobro. Nećemo da se žalimo više. I like this. Uo, sam mu zapaleo kuću, a? Bam! A ne, pa nismo se tako dogovorili, pobrati me. Gde si Zeko? Buraz! Au, šta sam ja to čuo, da li je to svemirski tanjer? Aha. Oho. Opasan je ovaj dečkić. Nemoj te to. Au. Da li sam ovo doživeo? Ej. Svinjo, brate, oladi, molim te, bar ti. Ja ne veram. Palimo. E, pun mus, ne može za sjebe, pa da. Mrš, majmune. Ne to nisam očekivao. Ne mogu, ispod mosta vrba mrda, ali... Ne mogu.
Znam, stvarno ovo da se dešava, ej. Ej. Ovo. Ode on s mape. A mislim, okej, okay, ja. Igrica, baš žicka da bude obrisana, onako, u kantu da završi. Svaki game mora da mi se pojavi jedan svemirski leteći tanjir i da me ismara onako mega giga. Bez toga nije, pa nije to, ljudi moji. Znali ti mama i tata čime se baviš? Šaban. Ehe, ne bi oni tebi dali da igraš kom da znaju da to radiš. Ja sam ne bi dao da igra Fortnite da on sedi tu na letećem tanjiru i da to radi. A ne bi rekao bi, brate, pa. Niko neće druži s tobom, brate, razumiš? Okej, okay, snajper, nisam neki doktor, što se zna, jel te? Ali umem da uvodim, jel te, ljudi moji. Poznato je. Ej, muzika. Dva komada! Oni se međusobno, a? Ovaj pada? Jedan ga je papao, stvarno, nemoj da pričaš. Pada. Padao bi i drugi pada. Paraaam, pada, puče, mićo, puče. Au. Ja nemam da gre. Au. Au. Do. Pa ne na mene, braćo. Imaju toliko resursa. Imam 18 metaka u pušku. Napočnem se da ih upotrebim. Auto mi je pobegao, nema veze. Ajmo, sad ću ja malo u svemirski tanjir. Nekako ide turbo, aha, evo ga, nitro turbo, dobro je, može. Gdje ću ja u zonu? Ne! Slučajno! Ovo nisam hteo sam na R da stisnem, a stisao sam E. Preseče me nešto, ljudi, u predelu stomaka. Ima sreće što sam se nahilao, bato. Si me našao ti tebi, ja? Odem ja lepo u zonu, ne vidim te nikad više. Molim. Šta bi ovo? Gde, kako, zašto? Nego je kjer, brate, ni kjer me ne voli više. Nisam ni sumnjao da će da pogodi. Kako me pogodi svaki put lik? Šta ti kažem, batice? Juj, kako mi drago! A kako mi drago!
Jao, a jao, nisi svestan, bato, sad ću izgubim game, ali me ne zanima. Znaš kako me ne zanima? A, znaš kako me ne zanima? Uopšte me ne zanima što ću izgubim game. Jao, kako sam te uzro, jao. Neću da igram, aj zro.